Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan moj video. Pozdravljam i muškarce i žene na mom kanalu, pošto sam dobila kritike da pozdravljam, da mi pozdrav ide čao ženske, a ima dosta i verovatno muškaraca na mom kanalu. Ja ih ovim putem sve ljubim puno i pozdravljam. Tako da, dobrodošlicu želim svima. Hajde da krenemo sa ovim holom, sve ispred mene ovde na stolu. Ja sam sad došla iz Biga Rakovica, nešto sam pazarila, pa sam rešila da to podelim sa vama i da vam pokažem šta ima zanimljivo, recimo u Pepku, za to ste me pitale, da snimim šta ima, tako da će uvodni deo biti holovi, šta sam sve to kupila, DM, Pepko, ima tu, stigao mi online kuda u kupovinu, sajt, nešto za kuću sam uzela. A u nastavku videa pogledajte snimak iz Pepka, snimila sam vam detaljno i cene i šta sve tamo ima zanimljivo. Tako da ako vas sve to interesuje, ostanite sa mnom do kraja. Inače, i da vam kažem, zapratite me na Instagramu beautyuberka, ostavit ću dole negde ovde ispod link da vidite da možete da odete da me zapratite ukoliko to niste. Uskoro će biti rođendan mom kanalu, prvi. I bit će lep giveaway, tako da pratite me i na Instagramu jer ću i tamo objaviti kao i ovde. Tako da eto, hajde da počnemo da ja ne dužim previše. Prvo ću vam pokazati šta sam kupila u Kengur knjižari. To je knjižara, ali zaista ima svega. Moram da vam pokažem, pokazala sam vam u vlogu, ali želim i ovako da vam pokažem. Imaju izuzetno kvalitetne i lepe torbe. Ovako izgleda. Jako lepo za svaki dan, elegantna je. Nije od onih prevelikih, ali nije ni premala, verujte mi, baš dosta stane unutra. Evo ovako izgleda unutra, sad ovdje imam ja neke vlažne maramice, hajde da ih izvadim, da ne prave zbrku. Znači ovako izgleda unutra, dosta je duboka, ima ovaj jednu malu pregradicu i jednu na cipzar, kao i cipzar ovdje. Ona je toliko bila dobro upakovana. Ručke su bile u onom omotu najlonskom, čak i ove ovde radovi su isto bili u omotu, zaista je kvalitetna. Ostavit ću vam cenu, bila je oko 2200, inače je redovna cena bila preko skoro 4000, 3800 čini mi se. Tako da sve preporuke, ako naiđete na Kengur na Novom Beogradu, obavezno ovaj, navratite u Kengur da vidite šta sve imaju, zaista imaju super stvari. E da, dobiji si dodatak, sad da ga ne vadim, isto je kao ovo, znači da bude duže ručke, znači ovde se prikače, evo ovako, ovde imaju ove zakačaljke, tako da to je super. Ja sad ovako nekako mi se sviđa da je nosim. Ok, ne znamo dakle da krenem. Hajde da krenem od DM-a, pošto sam sad bila u Bigu, svratila sam do DM-a i kupila neke stvarčice, a ja ću vam cene ostaviti ispod za sve, da sad ne bih lupetala i izmišljala. Uzela sam ovu Airwickovu sveću, ovo je neka zimska varijanta sa neki orašasti, vanilasti mirisi, tako da mislim da ima i cimet. Da, ima i malo cimeta, jabuke, tako da baš lepo miriše sad za ovo vreme. E sad, ne znam da li znate, u DM-u je veliko sniženje korejske kozmetike. I ja sam naravno potrčala da iskoristim taj popust i kupila sam čak dve umivalice, jedno je pena, jedno je gel, a sad ćete vidjeti o čemu se radi. Ovo sam dugo nameračila da kupim. Da, ovo je Neogen, ova njihova čuvena pena. Ja sam lično uzela sa brusnicom, bila je od borovnice i bila je sa zelenim čajem. Ona sa pirinčem nije bila, verovatno su je rasprodali. Ali evo, ova mi se učinila zanimljivom, tako da eto, moje utiske vam javljam u nekom od narednih videa. Zaista je bio ekstra popust, mislim da je skoro preko 2000 i sad je bilo oko 1300, ali ispisat ću vam dole cenu, eto da znate. Mislim da je do 40% sniženja u DM-u na korejsku kozmetiku. Drugu umivalicu koju sam uzela je ova Your Skin. Ova je jedna jedina ostala, bila je još, čini mi se... Da, pa jedna jedina je ostala. Jako mi se sviđa pakovanje. Ovo je plastično, nešto između plastike i silikona. Vrlo je neobično pakovanje, što mislim da je super u kupatilu kad stoji, ako vam padne, neće da se rasturi. Ne znam, samo nisam ni čitala za koji je ovo tip kože. Piše da ima japansku algu neku.
za detoksikaciju. Ajde da vidim da li je ovdje gel za umivanje sa japanskim algama, 200 ml. Pogledajte eto malo više na sajtu, neću sada tražim i ćorava sam i ne vidim, nadam se da je svetlo dobro još za snimak, da mi ne ode dan. Zato sam se na brzinu spremila da ovaj, inače ovo šminkanje bilo u, pa ne znam, manje od 5 minuta sigurno. Tako da, eto, javljam vam i za ovu, ne znam ni kako miriše ni ništa, ali eto, javljaću u uticima novim proizvodima. Sljedeća stvar koju sam kupila u DM-u su ove, maramice sam htjela da kažem, su ove Detox Exfoliating Magic Foot. To su one, jao bože, nikako maska, kako da objasnim, za stopala, ono što vam se ljušti. Od M Beauty, ove sam već uzimala i zaista su dobre. Nekako ja uvijek to radim s jeseni i s proleća, pa eto, treba uskoro da idem i na pedikir, ali ne volim kad mi režu ono noževima, tako da ovo ću super da mi posluži. Prvo ću ovo da odradim, a onda ću ići na pedikir možda za jedno mjesec dana, pola mjeseca, tako nešto. Kao čarapice one, znate o čemu pričam. Mislim da je ovo sad bilo na sniženju. Sljedeće što sam zgrabila, to je ovaj hvatač boja što se stavlja u veš mašinu, ove maramice, 24 komada. Nestalo mi je pa sam ovo dokupila, onih za beli veš imam još, tako da te nisam kupila ovaj put. I uzela sam ove Profissimo kao sunđeri, ne znam da li ste ovo koristili. Ovo je fenomenalna stvar za čišćenje patika, pogotovo belih patika. Toliko dobro očisti, ne treba vam nikakav deterđent. Unutra ima baš dosta ovih sunđera, 6 komada. Evo ovako izgledaju, oni su onako tvrđi i to se lepo, sam ne znam, sve ježite od ovoga, ja se ježim. Ali ne znam, dobro, ajde, vratit ću ga nekako. Ok, znate o čemu pričam, mislim da ovo čak ne mora da se pokvasi. Ja sam imala davno, ali mislim da su bile malo tvrđe, ne znam što su ove malo mekše. Možda su nešto promijenili, nemam pojma. Ok, to je što se tiče DM-a. E sad, hajde da pređemo na Pepco. U Pepco sam uzela par stvari čisto, ajde kad sam već tu, zato što je bila prodavnica prvo prepuna. Drugo, red je bio na kasi, pa ja ne znam, bilo je jedno 15 ljudi ispred mene. Mada brzo ide, tri kase rade, ali opet gužva se stvara. Ali zaista nisam mogla da odolim kad sam već ušla, pošto sam, kad smo mi naišli, nije bilo ispred prodavnice reda. Međutim, kad sam izlazila, vidjela sam se nakupilo 30 ljudi ispred prodavnice, čekaju da uđu. Tako da, hajde, iskoristila sam kad sam već unutra nešto i da kupim. Pa hajde prvo da krenem ovako od ovih stvarčica, a obavezno u nastavku videa kad završim sa svim stvarima koje sam kupila da vam pokažem, pogledajte, snimila sam vam malo samu prodavnicu i cene neke što bi vas moglo interesovati. Pepco Home 40x150, ovo je kao, kako bih rekla, stolnjak, ali oni uži onako što ide preko trpezarijskog stola, znate kako mislim, evo mislim da je ovdje nacrtano. Ovo je koštalo 600 dinara. Zaista mi se čini kvalitetno. Evo vidite kako ima, kao duplo je ovako. I onako sad je u novogodišnjem fazonu. A moj stan je onako dosta preovladao drvo i neka ta siva boja. Tako da sam rešila kao i prošle godine. I inače i ukrase za jelku imam sivo srebrne. Tako da ću opet ove godine tako. Pa evo ovaj stolnjak će mi se učinio baš onako simpatičnim. A i ne mora da bude novogodišnji, eto čisto zašto se ovo presijava. A inače može i ovako da posluži, tako multifunkcionalan, zato sam ga i uzela. Ok, to je što se tiče stolnjaka. E sad, uzela sam neke gaćice, sad ne znam koliko ima smisla da pokazujem, pošto gledaju i muškarci, ali hajde, mislim šta, gaćice ko gaćice. Uzela sam ove klasične, ovako dublje, sad za zimu, sive, pamučne su. Sad ću vam reći cenu, 300 dinara su dva komada, moje su u veličini L, nije ni bio veći broj, ali dosta su velike, mogu vam reći, tako da, eto. Mislim da se isplati, zaista je lep materijal. Sljedeće sam uzela ove, samo da ih namestim, nešto su se, ove su onako malo fenseraj. Ove su bile, čini mi se, sad ću vam reći, 300 dinara su bile ove jedne i one su kao,
svilenkaste, ja bih rekla, i dosta se ovako kao provide. Bože, šta sam dočekala da pečim gaće ovde na YouTube kanalu. Ali dobro, mislim, gaće ko gaće. Ajde, koji muškarac nije video ženske gaće? Nije ni muškarac, je li tako? I uzela sam ove bele, isto u veličini L. Razlika od onih sivih je samo što ovde ima kao neka čipkica. Isto su pamučne, tako da, eto, i one su bile 300 dinara. Jeste, dva komada 300 dinara, mislim da se zaista isplati. Eto, da znate da ima tamo povoljnog veša. Sledeće što sam tamo nabasala, to su ove kutice, ja sam uzela dve. Znate da ovakve već imam, ali u onoj kutiji, u Jisku, što ima u Jisku slične ovakve. S tim što su ove baš bile povoljne, sad ću vam reći 90 dinara komad. A uvek nam trebaju tako ili za ključeve na sto da stoji pa da možete svašta da ubacite ili za kupatilo da nešto odložite ili negde na radnom stolu pa neke stvarčice tu da stavite da se ne rasipa po stolu. Mislim da je super i uvek treba imati ovako neke kutijice, korpice ili kako god. Tako da eto, to mi se jako dopalo. Pa sam bilo i crne, čini mi se, i bež. Sledeće što sam uzela, uzela sam sveće i to bi bilo to iz Pepka, ali sad ću vam ih pokazati. Prva je ova neka natural with, bože ja ništa ne vidim, džabe ja, natural way of living. Piše, ne piše koji je miris, ona je bila 180 dinara, ovako u aluminijumskoj dolazi. Miriše na čisto, na sveže, eto. Na parfem neki, ja bih rekla. Nije onako okeja nešto sveže, nego više na parfem neki cvetni. Onako svež, lep. Onda sam uzela ovu. Ova mi je predivna bila. Čekaj da izvadim ovo da vidite. Znači ona ima i fitilj normalno. Ovo je neka Christmas kolekcija. Ova nema neki miris. I piše unscented. Znači nema, bez mirisa. Ali ova meni posuda toliko bila lepa. Zaista je predivna i nije bila uopšte skupa, bila je 450 dinara. Tako da, eto, na stolu da stoji sad kad budu ovi novogodišnji praznici, meni je baš super i u srebrna je onako u mom fazonu, tako da sam je odmah zgrabila. Ok. I poslednja sveća gori. Bukvalno je ova, ogromna je. Ovo je neka zlaćkasta boja, malo mi ne ide jel, uz ovo srebrnu što sam nabrojala. Bila je i srebrna, ali mi se nije dopao miris. Pa onda, mislim, ova je Spice of Love, Spice and Love, piše, i ima ovde rupice. Jako lepo miriše, onako baš zimsko novogodišnje na nešto slatko, na vanilu i tako. Baš mi se sviđa ovaj miris, dok je ona i srebrna, mislim da je mirisala nešto na bor ili tako nešto. Mislim, lepi je onaj miris, ali ovaj mi je mnogo, mnogo lepši. Ali kad već imam 3 kile sveđe ovde, onda bolje da uzem neki miris koji mi se dopada. A i ovo nije baš zlatna, onako je neutralna. Eto, lepo ide uz ovu. Mada neće staviti jedna pored druge, ali ok. Tako da, eto, to je to iz Pepka. A sada ću vam pokazati šta mi je danas stiglo poštom. Naručila sam sa Instagram profila Veliki izbor šminke. Znate da stalno od Andreje naručujem nešto od original šminke, tako kad natrčim da mi se nešto dopada, pogotovo kad je nešto na akciji. Bio je u setu na akciji 10 eura ovaj od Too Faced pomada, odnosno maskara za obrve. I ovaj sjaj. Malo sam razderala kad sam cepala paket ovu ambalažu, ali vidite da je Too Faced Peach kolekcija. Ovo je sjaj za usne. Evo sad ću ga otvoriti da vidite. Malecna, to je ona mini size verovatno verzija. Jako lepo miriše, nema boju, mada ovako izgleda kao da ima, ali zaista ne ostavlja neku preteranu boju. Predivno miriše na breskvice neke, na kajsije. A ovu pomadu još nisam probala, eto, javit ću vam da li mi je dobra. Ono koliko sam ja gledala nijansu, čini mi se da je malo brownkastija za mene. Trebalo bi da je neki pepeljast više da ima ton, ali možda će mi biti dobro. Mislim, za 10 evra set, zaista mislim da nije skupo, tako da,
Eto, to sam naručila od nje. E sad, da pređemo na sajt Kuda u kupovinu. Tu sam vidjela neke zanimljive, nešto sam neko večer gledala na njihovom sajtu šta sve ima, pa sam naletela na ove neke stvarčice za kuću. Ne znam koliko će vam to biti zanimljivo, ali eto, pokazat ću. A meni se učinile neke od njih zanimljivim, a pokazat će vreme, odnosno praksa, da li su stvarno korisne ili samo izgledaju korisno na sajtu i u njihovim tamo objašnjenjima. Tako da, hajde da krenemo. Prva stvar je onako malo možda nepotrebna, ali u današnje vreme smatram da je možda i tekako potrebna. Nikad nećete pogoditi šta je ovo. Sad ću da otvorim. Znači ima ovako. A ni sad nećete pogoditi šta je ovo. Pa ću vam ja objasniti. Ovo su kutice gdje se sipa tečni sapun. I ovo stavite u torbu i uvijek imate sapun sa sobom. Znači ovdje se ovo otvori. Znači ovako otvorite ovo, sipate unutra tečni sapun, zatvorite i ne vidim, ćorava sam da ubodemo. Aha, evo. Evo, ja sam ovdje već sipala, da ima četiri dobijete ovo, znači recimo ako imate četiri člana porodice, svako da drži u nekoj svojoj torbici. Ja ću vam ubaciti snimak kako to tačno izgleda. Mislim da je super stvar, možete, znači ne prosipa se ovako kad je, znači ovdje sad ima sapuna, ne prosipa se uopšte u torbi, slobodno ubacite u torbu. A znate koliko često nam se dešava da odemo negdje u neki javni toalet, u nekom tržnom centru ili u kafiću ili ne znam ni ja, i desi se da nema uopšte sapuna, pogotovo u današnje vrijeme svi nešto poludeli pa ili kradu te sapune ili ne znam. Ja sam čak planila jedan Vuku u školu da nosi, jer čujem da u školi ni nema sapuna, retko kada ono, ima ga pa ga posle 5 dana nema. Tako da mi je ovo super varijanta da uvijek imam u torbi, pa ako nema sapuna uvijek imam svoj. Na kraju krajeva, i ako ima sapuna, ko zna koga je dirao, ja sam malo gadljiva na te stvari, pa jedino kad ima onaj na pumpicu to uzmem, ali ovi obični ovako sapuni što su onim posudama onako sluzavi i ko zna ko ih je pipao, nešto ne volim to da diram, tako da mislim da je ovo korisna stvarčica. Cene ću vam ostaviti ispod. Kad sam ja ovo naručivala, bila je neka akcija i sniženja, pa sve ove stvari koje sam uzela inače su bile na sniženju. Tako da znate. Sljedeća stvar, samo da vidim šta je, već sam i ja zaboravila. Da, ovo ne znam zašto sam uzela, bilo je povoljno. Piše Sponge Heroi ili ti Sunđer Heroi, ovako izgleda. I ovo je predviđeno za ribanje plehova, rerne, recimo kad naprskate sa nekom tečnošću koju već koristite, da ne morate da prljate krpe koje imate ili sunđere ili trulekse, čime god čistite, nego uzmete ovo, jer ovo je od silikona, kao što vidite, meko je, ima ove rebarca, ova što ja kažem, a druga strana je isto, ali su onako manji. Ne znam kako možete da vidite vi. Evo ovako izgleda. Ovdje ima neka rupica. Pretpostavljam da se ubace ili prst i cijela ruka teško. Samo da vidim. Ne, ne može ruka, ali može ovako nekako. Mada mislim da nema svrhe, dovoljno je ovako da možete. Ovdje je ovo isto. Ovo je plastika, nije silikon. I s tim možete ono da ribate. Recimo pleh ako nešto zagori, pa eto sa ovim. Tako da ajde, nek stoji u kuhinji, što se kaže, leba ne traži, probat ću pa ću vam javiti da li vredi. Da li, za sve ove stvari ću vam javiti da li vrede. Ovo za sapun, nema šta da vam javim, ja sam isprobala, radi super, ne propušta dok je u torbi, ovako, znači možete koristiti slobodno. Sljedeća stvar koju sam kupila je ovaj neki držač za sapun, ne za sapun, nego za tečnost za sudove. Ovako stiže u kutiji, dobijate znači jednu spužvicu i dobijate, samo moment, nadam se da me dobro vidite, da nije skroz pao mrak. Dakle, to su oni zamislili ovako. Ovdje se sipa tečnost za sudove i kad hoćete, opa, da, ima ovdje, evo vidite, i kad hoćete
Evo ovdje ima neka rupica. I to vam stoji na sudoperi i ne morate ono stalno da sipate na sunđer pa da perete sudove, nego ovo uvijek stoji tu, stisnete i odradite posao. Ja ću se potruditi da ubacim i video da vidite kako to izgleda. Nije bilo skupo, pa reko ajde. Ako valja, javljam pa da naručite i vi. Ova kutica mi se učinila baš zanimljivom, to jest teglica. Ona, samo da vidim, ne sjećam se da li je staklena ili... Da, ona je staklena. I ono što je zanimljivo kod nje je kad se otvori, ima već kašičicu. I to mi je bilo onako ultra, nije neka duboka kašičica, ali ono kao za sladoled nešto, za začin neki je super. I mislim da ću u ovome držati neki začin koji mi stigne iz Amerike, sad što sam od Ninoslava poručila. Mislim da je super stvar i možda uzim još koju, tako da... Eto, meni je super. Sviđa mi se što je staklena, nije ni premala, nije ni prevelika. I mislim da je super, znate ono kad vam treba uvijek, kad otvorite ovako neku teglicu od začina, onda posebno uzimate kašičicu, pa dok uzmete, pa... A ovo je već sve tu. Tako da, bukvalno, samo sipate, vratite, odlična stvar. Tako da, eto, uzela sam i to. To nema šta da vam javljam da li valja ili ne, vidite i sami da je super. I ovo je bilo u setu tri komada. Ovo su kao najlonsko, mislim, ali čvršće onako. Kao kesice za odlaganje. Imaju onaj zip što se zakači da ne propušta. I ovo je predviđeno da se odlažu neke stvari koje su vam načete, recimo u frižideru ili neke grickalice, bademi, orasi, šta god da imate tako, a nećete da sve pojedete odjednom, da ne stoji u onim kesama razderano. Prosto stavite ovdje, zatvorite i stavite u frižider. Ja sam ovo nameravala za sir parmezan, mi je super, jer desi mi se nekad da imam i 2-3 otvorena, isto je parmezan, i onda mi je super da stavim sve u ovu jednu i napišem lepo ovdje, imam one lepe nalepnice, parmezan, i lepo stavim ili pecorino, pošto je on druga vrsta, čisto da bi znala koji je koji, i onda lepo poređam u frižider. Tako da, eto, nisu velike, ali tako su za te neke grickalice, neke, nije za tečnost, mislim može, ali nema potrebe. Mislim da znate o čemu pričam, tako da mislim da ovo korisna stvarčica. Mada nije neophodna, iskreno imate i gomilu ovih kesa, nego su ove zanimljive što su kao teglice, pa ajde. I posljednja stvar koju sam naručila sa tog sajta je ova velika kutija za 24 jajeta. Ja, inače, kad kupujem jaje, ja kupujem uvijek 30 jaja. I uvijek imam u gomilu onih običnih kartonskih kutija što dobijem uz jaja. Tako da, ova mi je super. Ovdje sve stane, znači ne stojim sva, ali 24 komada. I lepo se poklopi. Mislim da je mnogo urednije ovako da stoji u frižideru. I uvijek mi je preglednije da vidim koliko imam jaja, zato što je providna. Ne moram da ono gledam da li ću ostati bez jaja ili neću. Tako da mislim da je korisna stvar. Bila je i manja kutija sa, mislim, 10 jaja, ali ovo mi je onako bolje, čini mi se. Eto, to bi bilo to od šta sam kupila. To bi bilo to od mojih novih proizvoda i šta sam to sve kupila. U nastavku normalno pogledajte ovo što sam snimila prodavnicu. Meni nisam nešto pretjerano oduševljena jer sam ja već bila u Pepku u Hrvatskoj, ali jednostavno dosta su povoljni i zbog toga je vjerojatno i bila i puna radnja. Preporučujem, eto, ima da se kupe farmerice ženske za 900 dinara, sasvim solidne, ne znam kakav je kvalitet, nisam nikad baš garderobu tamo kupovala, sem sad ovog veša, ali mislim da imaju onako raznovrsne stvari. Dosta je toga i pokupovano, vidim, ima i praznih rafova, ali ono što sam uspjela da snimim od te gužve, eto, to pogledajte u nastavku, tako da eto. Ljubim vas puno i mi se vidimo uskoro u novom videu. Ćao! E, ćao. Evo, ja i moj... Smo u Big Rakovici tržnom centru. Seli smo ovdje u Burger Plus da pojedemo nešto. Pa idemo u obilazak Pepka i ostalih prodavnica. Snimit ću vam šta je. Evo, ja sam ovdje nešto pozarila. Pogledajte koja je gužva.
Mislim, to je red za kasu. Ja ću vam poslije malo, kad prođem kasu, snimiti malo bolje ovo šta sve ima. It ain't me, it's just that Christmas feeling. Once every year, we see it all revealing. And that can be a heavy cross to bear. You've been in the dark, Christmas Eve will find you. 'Cause I see a spark, I put my bet on you this time. So gather your hopes and sing it out within your heart. When it seems so hard to carry through, like the kao što vidite, ima dosta povoljnih stvari. Evo sad smo tu bili kod posuđa, ima zaista povoljnih šerpi. Ove oklagije sad i neki uskršnji, novogodišnji motivi na daskama za sečenje. 600 dinara komad, onako baš su velike, lepe. Ima ovih varjačica, plastičnih posuda na sve moguće načine. Malo je bila gužva, pa je bilo i nemoguće baš sve da snimim. Ove sveće ovako razno razne, ovo je jako slatko recimo. To je, evo kao što vidite, 450 dinara, ima u tri neke varijante boja.
Novogodišnji ukrasi, verujem da će ih biti još više kako nam se bliži nova godina. Ovih kutija plastičnih za odlaganje isto zaista dosta ima svih mogućih veličina i vrsta. U igraške nešto nisam zalazila jer mene to ni ne interesuje, nemam tako malo dete, ali verujem da su i igračke jako povoljne. Ima čak i za školu i neki materijali za pravljenje svega i svačega. Vidim nose robu i svašta nešto. Ovo je dečije odeljenje, ima stvarno povoljnih jakni. Ove maskirne što sam sad prošla su bile 2000, čini mi se, 2,5 jaknice. Evo vidite koliki je red bio, muški veš, ženski veš je ovde na... Ovde sam uzela one gaćice što ste videli malo pre. Ima još naravno raznih dezena i raznih oblika. Ove papučice su mi preslatke, naravno nisam kupila jer imam već papuče, ali 600 dinara su, ima baš lepih novogodišnjih i ove sa šljokicama su super. Za neke malo veće možda devojčice. Ove su super mi se činile, ove kao kožne, 600 dinara za muškarce, mislim i za žene, što da ne. Tako da evo ima i brushalteri su otprilike 400-600 dinara, zavisi kako koji. Ova je recimo cena, evo 450. Trudila sam se da usnimim cene koliko toliko da možete da vidite. Papuča još na 100 načina, baš ima svega. Ove su mi jako slatke kao vunene, 450 dinara, one tople za po kući, što ja kažem, čarapice. Ima raznoraznih tunika od 600 do 700, ovo recimo donji deo pižame 600 dinara. Ima u dve ove, no u dva ova dezena što sam ja videla. Ovo je izjedna neki kao 1500 dinara pižama ili nešto za po kući. Onako fino je plišano. Ovo je isto pižama, čini mi se, ali mrzelo me da se pentram da vidim cenu, ali to je sigurno oko 700-800 hiljadu dinara možda. Bade mantili, 1500, baš su onako lepi, meki. Evo to su te farmerice što sam govorila na gumu, kao helanke farmerice, 900 dinara. Ovo su neke tunike, ali su sve bile u manjim brojevima. Izgleda su se ovi XL i 2XL svi rasprodali, pa ostali ti mali brojevi. Ali verujem da će oni dobijati još robe. Tako da, eto, otprilike sam vam snimila. Jakne su ženske, oko 2-2.500, zavisi kako koja. Ali, evo, ovo je lepa, onako kao Teddy neki. E, ove su crne jako bile lepe, nisam ih baš dobro snimila, ali su baš lepe. 2.500, ima i velikih brojeva. Eto, to bi bilo to. Ljubim vas puno, pa se vidimo.